En lep dober večer, Tanja Skaza z vami in tudi Suzi Lelič. To je moja sestrična, drugače prihaja iz Srbije, ampak že več kot 15 let je pa po celem svetu. Najprej se je 10 let ukvarjala čisto profesionalno z manekenstvom, bila znana kot manekenka za res priznane blagovne znamke. In potem zadnje 4 leta, prvo je rekla, zakaj moramo govoriti o njej, ampak ja, to je, da boste malo vedeli, zakaj jo je svet pripeljal na to pot, o čem bomo danes govorili. Potem je zadnje 4 leta je bila pa event managerka v Londonu za najbolj priznane zvezde, kjer je organizirala evente za najbolj priznane zvezde. In potem jo je pot odpeljala na 30-dnevni retreat na Ayahuasco, šla je v Brazilijo. Zanimivo, naj tudi povem, da sva razlike skoraj 10 let, više od 10 godina. Više malo, ali... Malo više nego 10 godina, 12 godina, ja. Ampak da sva bile kot sestrični izredno povezani, to pomeni bila je skozi mano. Ful mi je bilo zanimivo, ko je prišla sem, ko smo se pogovarjali, ko se je spomnila, kako mi je koža dišala, Ana? Kako se spomnila, kako je znala von moje kože. Poznala bom mojo kože. No, ampak svet naju je čisto ločil, obe sva nekako hrepenele po tem, da se dokažemo, pokažemo, kdo sva. V resnici pa sva obe nekako prišle skupaj do tega, da se usmerimo noter v nas. Jaz nekaj let pred tem v Ayahuasco, ona pa zdaj v tem času, vendar je že tudi prej uporabljala svete medicine. Ok, Suzi. Tako da želela sem, da slišite mogoče čisto iz drugega zornega kota njeno doživetje. Bila je 3-krat po 10 dni, Ana? Da. To znači moglo biti po 10 dana, si ti produžila još? Pa jedan retreat tamo traje 10 dana, a ja sam otišla na 3 back to back, tako da nisam imala pauzu između i to je bilo ovako jedno izuzetno iskustvo u svakom slučaju. Mislim, ljudi se menjaju i posle jedne ceremonije, kao što ti već znaš, i dosta stvari se promeni, a u meni se ta transformacija zaista totalno napravila u roku od mjesec dana, tako da tih 10 dana što ljudi prođu kroz jedan retreat i taj jedan ciklus je prelepo. I ja sam imala priliku da vidim 3 grupe kako idu jedna za drugom i kako ljudi dođu i kako odu, totalno promenjeni na bolji način, na bolje. A ja sam imala sreću da tamo ostane, mislim i vreme i resurse da ostanem tamo mjesec dana. Jako sam zahvalna životu što mi je pružio tu priliku i prijateljima koji su mi pružili na neki način guidance, znači vodili su me ka tom putu, uključujući i tebe. Hvala. Ti samo gledaj tamo da to oni vide i da osjete, a ja ću tebe da gledam, zato što mi je bitno da te i osjetim ovako. Ok, meni je bitno, ja sam Suzi, kada me je Suza pitala šta će, ko me je Suza vprašala, sorry, jaz bom govorila slovensko, medtem ko Suza, če me karkoli ne bo razumela, me bo vprašala po srbsko. Če pa boste imeli raje, da govori v angleškem jeziku, pa tudi, ker napišite, pa bomo spremenili, pa bomo govorili angleško. Ampak jaz bom pa vseeno slovensko, Ana. Najbolj, kar me je zanimalo, toliko poudarjajo, ne vem, da je zelo pomembno v tem šamanskem svetu res zaupati šamanom, Ana. In kako je ona podoživljala, kako si ti podoživljala, kaj pomeni sploh šaman, Ana? Mogoče prvo pitanje. Pa može. Mislim, šaman uopšte, ta reč se zloupotrebljava trenutno u svetu po meni. Mnogi ljudi na svoju ruku postaju šamani, jednostavno tako odluče, odu na neke retrite i pomisle da sad oni to mogu raditi, a zaista to su ozbiljna posla i time što sam provela vreme sa ašaninkama i plemenom u kojoj je ta tradicija verovatno, ja ne znam zaista, ali 1000 godina sigurno, sa kojim poštovanjem se oni odnose prema Ayahuasci i uopšte Holy Medicine, to je neverovatno. Ta doza poštovanja jednostavno mora da se prođe kroz pročišćavanje, mora da se prođe kroz te study diets. To znači da oni tamo po 3 mjeseca godišnje minimum piju Ayahuascu svaki dan, ne dodiruju nikoga, imaju hladne tuševe u zoru i u popodne i jednostavno prolaze kroz taj proces pročišćavanja, tako da oni mogu da budu kanal nama i da nam pomognu na našem putu i na našem isceljenju. Jer zamislite, ako neko sa pomućenom energijom vam služi
medicinu, koliko to može zaista da nam više nanese škodi nego da nam pomogne. I zato je jako bitno da se informišete gde idete, na kakve ceremonije. Naravno da postoje ljudi koji su, na primjer u tvom slučaju, ljudi koji su zaista od poverenja, ljudi koji su posvetili svoj život i odnose se sa medicinom sa puno poštovanja, ali molim vas informišite se, jer postoje puno opasnih ceremonija na svetu i ja znam da nemamo svi mogućnosti i vremena, čak nekad i fizičkih sposobnosti da prevalimo put od 7 letova i da 2 dana putujemo negde da bismo tamo ostali mjesec dana. Mnogi ljudi se i plaše jer tamo uslovi nisu fenomenalni da ostanu u džungli. Tudi o tem bomo govorili, ja. Mjesec dana, ali zaista postoji način, samo molim vas da se informišete. Evo, to je za mene jedna od mojih misija posle ovog vremena provedenog tamo je da nekako proširim tu svest s ljudima koliko je zaista bitno od koga i iz čije ruke vam dolazi lek, odnosno medicina. Hvala ti, hvala na tem. Povej mi, koliko ko si se pogovarjala, zdaj gre z mano na en obred, ker sem rekla, da si prav želim, da tudi začuti en tak obred na mojih šamanov in je potem tudi zadnjič delila v Teamsih, koliko je pomembna ta predpriprava. Jako. No, dajmo se še mogoče malo tega dotakniti, ker bila si prej tudi na kakih drugih ceremonijah, pa si pa videla zdaj to razliko. Ja, mogoče tudi to. Samo da dam jedan mali uvod o sebi, pošto da ljudi ne shvate me pogrešno. Ja sam veoma radoznale prirode i od uvek sam želela nekako da pronađem taj smisao u svom životu i naravno ja verujem da ćete se mnogi prepoznati u tome i da mnogi od vas koji slušate taj kanal ste na sličnom putu, tako da nas ta radoznalost nekako navede da želimo da isprobamo neke stvari. Prosto sam dovela sebe u situacije gde sam otišla na ceremonije nepripremljena, niti je to ikako bilo u nekom, kako da kažem, to nisu ni bile neke pripreme da su nam ljudi davali to što ti pružaš tvojoj grupi, na primjer te one-on-one sessions, onda da se sastajemo zajedno na Zoomu, da nekako pravimo tu energiju zajedno i da je tako zajednički donesemo na ceremoniju. Prosto nisam imala nikakve informacije, samo bi se pojavila i moram da kažem da ne znajući šta da očekujem, bila sam iznenađena, čak i uplašena. A da odete sa strahom na ceremoniju, to je jako loše. Aha. To je jedna od stvari koja može da vas blokira i može da vam nanese više štete nego dobra. Tako da ja jako cijenim to što ti radiš, što sam ispomenula tvojoj grupi, da slušate Tanju da se pripremite, da pazite šta jedete, to je jako bitno, iako to nekad zvuči onako malo, ali je jako bitno da to poštovanje prema tom činu samom, a da ne pričamo o biljkama, počinje već od danas, od dana kada ste odlučili da odete na ceremoniju. Zdaj je tisto najbolj pomembno vprašanje. Zakaj si šla na ceremonijo? Kaj je bilo tisto, evo? Pa imala sam to što kažu calling. Klic. Samo ne vemo, kdaj se ta klic naredi. Poklicala me. Njo, kakor vidite, se je prej zgodil klic kot pa pri meni. Glede na to smo 12 let razlike. Da. Ja moram da kažem da u mom životu se mnoge stvari postavile nekako kao puzzle. Ja sam znala za tu ceremoniju, izvinjavam se, ayahuasku, mislim da sam 2010. godine otkrila. Jedan moj prijatelj iz Australije mi pričao o tome, on je bio u Peru i od uvek sam nekako zamišljala da odem u Amazon i da to tamo prvi put doživim i to mi se i desilo, ali 12 godina posle, ali zaista se to desilo onda kada se stvorio taj poziv. I ništa nije moglo da me spreči. Čak, evo, Tanja je spomenula da sam radila u Londonu kao event manager, onda sam dobila jedan jako dobru ponudu u drugoj kompaniji, međutim, ja sam je u posljednjem trenutku odbila i otišla v Amazon. Super. Zdaj bom vprašala tisto, kar se meni zdi, kar jaz opažam pri mojih šamanih, kako so spoštljivi. Jaz, ko gledam Alana, Gajo, Lukata, kakšno je to spoštovanje do te medicine, skoraj ta ponižnost do medicine, pa me je zanimalo, kako se to dogaja v samo Braziliju, tam, ko si bila ti v svojem plemenu. Kako vidiš, potem si tudi rekla, da potem veš, da oni to res spoštujejo in cenijo. No, daj mi malo opiši, kako
Kako si začutila to povezavo z rastlinami? Pa jednostavno oni imaju najviše moguće poštovanje prema ayahuaski, koja je zapravo, ja moram tako da se izrazim, ne znam kako drugačije, za mene je ayahuaska konekcija sa Bogom. I to je jedna od stvari koje najviše mora da se poštuje u ovom životu, jer zapravo ako ne poštujemo Boga i ako ne poštujemo universe, source i taj force, u stvari energy, onda ne poštujemo sami sebe, jer mi smo deo toga. I oni se odnose sa toliko poštovanja prema njihovoj medicini, kako je zovu. Jako su srećni. U toku dana je sve pesma, ali kada dođe do onog trenutka, kada je ceremonija u pitanju, svi se uključimo i svi to jako ozbiljno shvatamo. Dakle, nije šala, to nije rekreativna droga, niti bilo šta tako. Mi zaista radimo na sebi, ali radimo i na svetu oko nas i za svet u nama. Kako dobro. Kaži mi, jaz sem si malo napisala vprašanje, da bom pol vprašala, ker smo rekli, da bomo 20 minut. Ja, to pomeni, kaj se dogaja po samem obredu? Kako bi ti opisala, kad si mi pričala, šta se događa posle ceremonije, kad si rekla, tek posle počinje pravi rad? Pa da, suština je da shvatimo da mi nećemo otići negde i upoznati isceljitelja ili healera koji će odraditi taj healing za nas. Dakle, healing mi odradimo. To neko može da hold the space, ne znam kako drugačije da drži prostor, hold the space for us. Može da bude taj inicijator, neko ko će nam pomoći. To naravno mora da bude taj safe space. Ali onaj rad, to je na nama. Jednostavno, mi moramo da radimo na sebi. Znači, to će nam otključati neke stvari i uvidjet ćemo, aha, čekaj, pa ja bih mogao ove stvari da promenim u svom životu, ovo nisam radila kako treba, želela bih da popravim odnos sa svojom majkom, sa svojim partnerom, sa svojim bratom. Nebitno šta je to, vi ćete izaći i znaćete šta treba da radite. Sad je na vama da li ćete to raditi ili kako ćete, koje ćete koristiti tools da dostignete to. I opet je bitno imati podršku i bitno je raditi stvari i opet s poštovanjem naravno se odnositi prema životu, ali i prema ayahuaski ili bilo kom drugom plant medicine koji ste koristili. Super. Veš kaj mi povej? Točno, mislim to, kar si z mano govorila, koliko si sama dobila teh pozivov, da vidiš, kje se skrivajo strahovi. Enkrat si mi celo napisala, da se prav srečuješ s tem, da se sooča s svojimi strahovi. Kaj je vse tisto, kar si dobila? Če bi zdaj potegnila črto, naprimer prvih 10 dni, drugih 10 dni, pa pol tretjih 10 dni. Kje si videla razlike? Pa ogromne su razlike. Zaista, ja mislim da vas ona cilja na to koliko ste spremni da idete duboko. Znači, moje prvih 10 dana je bilo jako duboko, naravno, ali ni blizu koliko je bilo narednih 10, pa onda narednih 10. Mislim, sad već ne mogu ni da, malo sam izgubila taj broj. Ali u suštini prvih bi bilo prilično blago sada kada bih uporedila tu intenzivnost. Dakle, ona me je challenge, znači na taj način da što sam ja više bila jača i fearless, ona me je više me je provocirala. Da kažem mildly. To mi ni pokazala je pot. Veste, kaj jaz vedno rečem? Aja, tam, ki si končal, tam te bo spet naprej peljala. In to je ona imela 27krat. 27 dni. 27 dni. Da, ja moram da kažem sad interesantno isto fakt, da ja nisam purged, povratila 25 ceremonija i svi su mi rekli kao it's okay, you'll get there. Ja sam rekao, pa možda ja neću nikad, ja sam izvan toga. Možda ja nemam šta da čistim. I to je jako humbling kada se to desi. Tako da, ja sam inače bila jako srećna kada mi se to na kraju desilo, ali sam morala Koji dan se ti desilo? Pa mislim da je tek bila 24. ceremonija. Ali kada sam probila taj led, onda sam htjela još više da prosto isteram. Znala sam šta imam, imala sam jedan strah i otišla sam sa tom namerom da ga izbacim iz svog organizma i svoje aure i išla sam fearless i znala sam da je jedini način da to dostignem kroz taj purging koji se desi.
Mene prvo vprašajo, a si že bruhala? Jaz rečem, ne še, ampak gledajte, to je to. Zdaj, če pogledamo, da je ona bila v enem mesecu na 27 ceremonijah, jaz pa v 4 letih na 40, pa smo tu nekje, še kakšen mesec pa me nadoknadiš vseh teh. Sve sem nadoknadila, ja to volim pričati. Kaj bi rekla, da mogoče čak, da vidimo, koliko je časa, če boste imeli kakšno vprašanje, boste pa tudi lahko sprašvali, s tem, da smo zdaj kar tek prijavile. Ja, kaj bi rekla, kaj ti je dala Aja? Če bi zdaj potegnala, kaj je tisto, kar bi ti, da vidim, imam še nekaj vprašanj, kaj ti je dala Aja, pa kako, kot dejansko Aja, ti ne moreš planirati, kaj boš dobil od Aje. Aja te pelje izven tvoje kontrole, izven comfort zone. Ja, to seveda moj sin je prijel pogledati, če malo mesec za to. Je že navajen. Ajde, kaj bi rekla, kaj ti je dala tako? Zdaj, kakšna si prišla, kako si prišla drugačna po tem mesecu dni? Pa ako bih imala jednu reč i jednu stvar koju bih zaista rekla, ono što mi je pružila, a to je mir. Mir u duši i koji se može sada... I prišla si čist drugačna. Da, zaista imam taj spokoj i mir koji želim svima stvarno na ovom svetu, jer kada to imate u srcu, zaista ništa više ne može da vas izbaci iz tog balansa i znate da je sve okej. Da vas svet podržava, da je svet i Bog sa vama i u vama i da će sve biti okej, kako god strašno izgledalo. Tako da, zaista, eto, ja bih to odnela. I to naravno, eto, taj mir naravno dolazi od toga da sam postala fearless. Ja mislim da se zaista ne plašim više ničega, ali eto, to je vjerovatno šta sam odnela. Kako lepo. Glede na to, da si delala v svetovnih podjetjih, s svetovnimi priznanimi, ne vem, kaj rečemo, poslovneži, kako danes gledaš na življenje, če ti to daje notranji mir? Lej, tako, te dejansko, ko sem je pošiljala slike, mi je pošiljala slike iz raznih jaht, iz raznih, ne vem, kjerih mest, iz velemest. Sad jahti, možda jedno. Ja, dobro. Ampak tako, iz predvsem luksuza, zaradi tega, ker tudi ta svet je bolj luksus, potem si šla v svet malce zvest, ponovno zvest. Kako pa danes gledaš na to? Pa evo... Mislim, ja moram da kažem, ja sam imala prave vrijednosti iz kuće i moja porodica je zaista divna i moram da se zahvalim mojim roditeljima koji možda sad ovo gledaju, da sam odrasla u zaista jednoj predivnoj porodici gde se samo vrednovala ljubav i da me majka učila da idem srcem, nikako za novcem i za bilo čim drugim, tako da nisam bila u tom smislu disbalansirana, ali opet moram da kažem da taj Instagram i taj svet mode i kasnije Londona, koji dalje jako volim, ali nije mi baš pomogao da se pronađem. Više mi je pomogao da se malo izgubim i da malo postanem više možda i materijalna i sebična i da u suštini nesrećna svojim životom gledajući tuđe živote na socijalnim medijima koje zaista nikom ne preporučujem. Tako da sam želela taj zdrav odnos sa životom. Zaista koji sam možda malo izgubila od kako sam otišla od kuće. Tako da mi je opet naravno na život gledam tako da će sve biti okej, da su prave stvari u suštini male stvari, da mi jako malo treba, tamo sam živela na matresu, na podu, sa moram da kažem, moskito su me uništili komarci. To je bilo da je sve okej, da zaista za sreću ne treba mnogo sem osmeha, dobrih ljudi i naravno dobre hrane, to uvek treba. Pa kopalnico si je delila, to je bilo najbolj zanimivo, ko mi je rekla, pa dobro, to je tebi, ali naprimer 24 ljudmi, jaz sem rekla, oh my god, je rekla, tako malo sem spala že škorpioni, mali bilo, to sem se... Ne, ni bilo tarantula. A ja, je še boljša. Škorpioni su u Meksiku. A ja, to je še boljše, tarantile so še boljše. So še boljše. Ok, potem se je pa, prednji je šla pa dol, se je pa začela ukvarjati z human designom. Ful zanimivo, če vam lahko povem, naprimer, gledam sebe, gledam mojo Suziko, pa gledam mojo nečakinjo Nino. Vse smo izredno usmerjene v ljudi, kar pomeni, da smo skozi nas začeli odkrivati potem, kaj se nam dogaja.
Ok, zdaj pa tvoja pot je, zdaj si postala specialistka tega human designa. Kako vidiš, kako ta tvoja izkušnja, ki si jo preživela 30 dni v Braziliji, ti se integrira s tem, kar počneš sedaj? Najprej mogoče povej, kaj je human design, da bojo mogoče malo vedeli, Ana. Na kratko, kako besedico. Da, pa human design je miks astrologije, I Chinga, Jewish Kabbalah i indijskog čakra sistema i također quantum physics. Znači, to je jedan blueprint koji vi dobijete kada se rodite, o tome koji vam govori šta ste vi ovde zapravo došli da radite. Tako da za mene, u suštini, šta se desilo u toku tog perioda je što sam ja našla taj life purpose i mogu da kažem, za mene human design, čitanje human designa je čitanje ugovora koji ste vi napravili sa univerzom, odnosno sa Bogom, kada ste došli na ovu zemlju, šta ste vi ovde zapravo došli da radite i kako ste došli da radite. I znači, koju ste karmu došli da očistite u ovom životu, pošto ja verujem u dušin put, ja se nadam da smo na istom page-u, da ne zvučimo ovde kao zona sumraka, ali... To ti je dobro, ok. Ali ono što mene zaista, pošto se ja jako dugi niz godina prvo interesujem lično za human design i svoj sam onako dosta proučila, jer ja sam jedan redak tip koji ne postoji mnogo ni articles, ne postoji mnogo o tome literature, tako da sam se zato zainteresovala i to me nekako odvuklo tu i stvorilo tu ljubav koju sam videla da mogu nekako da pomognem drugim ljudima da prihvate, zavole sebe, svoju autentičnost, da razumeju da su drugačiji od drugih ljudi, da prihvataju druge ljude, da popunjavaju te odnose i tako sam nekako završila, proučavajući human design. I mislim da će biti tako do dalje. Šta vidiš, gde vidiš sada sinergije? Kje vidiš, vse lete, morate razumeti, da sem pač jaz s porodom Srbijanka in je to normalno. Kje vidiš sinergije med tem, kar si doživela na AI, pa human designa? Kako lažje to prenese zdaj kako bo zdaj lažje prenesla to v podjetje, Ana? Naj vam povem, da bo tudi pri nas delala, v Skazi bo naredila eno, nekaj interpretacij tega. Meni je naredila, zanimivo, da jaz se čist držim mojega življenjskega life purpose-a. Da, to je jako zanimljivo. To je, ko je mi je brala, Ana, pa ko je mene poslušala, pa ko mene spremlja, jaz res samo sledim vesolju in me vesolje pri tem podpira. Kako boš imela karkoli za združiti skupaj? Je karkoli takega, da bi znala ljudem vmes tudi to, glede tvoje izkušnje podeliti? Pa, ja mislim da je najbitnija stvar to da smo mi svi različiti, pošto ne postoje dva ista human dizajna, a da smo svi isti, odnosno svi smo jedno. Kada kažem svi isti, u smislu da to što je lepota human dizajna, da smo svi potrebni jedni drugima, da nekako funkcionišemo zajedno. Eto, na primjer, kada bih to gledala ovako sa strane, na iOS-i, kroz neke vizije, prosto to je toliko očigledno. Znači, svi imamo nešto, imamo neki dar, imamo nečemu smo bolji, nečemu smo lošiji, a zajedno smo moć, zajedno smo ta magija. I onda, ono što je meni jako interesantno je da pronađem kod ljudi to što je njihov gift i njihov skill set i da im pomognem da nekako žive taj svoj life purpose, da žive svoj život, da dostignu tu, kako da kažem, taj svoj life purpose i misiju koju su došli ovde i tako zajedno da nekako pomognemo cijelom svetu. Da bude ceo svet lepši. Da bude ceo svet lepši. Ok, ful lepo je tole. Suzi, se veš, da mi bi govorile, jaz bi še Suzi, ko imela 500 vprašanj, ampak na začetku tudi to, da mi pristala, sem bila zelo vesela, da podeli svojo izkušnjo. Zdaj bo šla z mano na eno obred, kjer ga bo lahko začutila, da vidi razliko, ampak... Baš rade. Ja, veš kaj bi mogoče še zadnjo vprašanje, ker zdaj si se pač odločila za human design, ampak zakaj, komu bi ti priporočila šamanske obrede? To je, ker ni vsak, da se zastopimo, ni čisto vsaka oseba pripravljena iti na, to je prav, moraš dobiti klic, ampak komu bi pa ti priporočila? Kdo bi bil zate tisti, ki bi mu rekla, jaz ti priporočam, da bi šla, da greš na obred? Pa svim ljudima koji su stigli do neke faze u životu gde
traže za nečim višim. Ne znam kako bih to objasnila, da li je to sad dubina, širina ili visina, ali u suštini došli se do jedne faze u vašem životu kada znate da postoji više od toga da ste se rodili kao tabula rasa i da ćete umreti i da je to. Mislim, za svako ko ima potrebu da shvati smisao života, mislim da je to. Sad, ljudi koji su dosta u svom umu mogu doći do tog otpora, rezistencije kada su ceremonije u pitanju i to sam ja i videla. Znači, postoje ljudi koji jednostavno rade ceremonije, ali ništa se ne dešava. Aha. To znači da imaju taj neki otpor. I da možda u ovom životu neće daleko ni stići taj proces, odnosno ta duša neće daleko dogurati, tako da kažem, u ovom životu, sad laički da se izrazim, ali morate raditi na sebi jednostavno. Nisu ceremonije sve, znači niko vas, morate sami preuzeti stvar u svoje ruke, da naučite što više o putu vaše duše, šta ste vi ovde, da živite svoju svrhu, a to ćete znati da li ste srećni. Da li ste srećni svaki dan sa svojim poslom, sa svojim partnerom, sa odnosima, da li ste srećni sami sa sobom i da li ste u ljubavi sa sobom. Ako niste, onda uradite nešto po tom pitanju, mislim. Morate sebi pomoći. Moj Igor temu pravi smrtna posla. Midva z Igorjem smo si na podlagi obredov obljubila, da bomo vedno imela smrtno poslo. Karkoli bomo začutila, da nam je karkoli duši, da karkoli ni dobrega. Če se odločite, da rastete skupaj na poti s partnerjem ali s partnerko, kakorkoli, bodo v življenju prišle preizkušnje. Zdaj pa te preizkušnje so lahko majhne, velike, pomembno je samo, ali ste zmožni iti skozi te preizkušnje. Tako da, iskrena hvala, Suzi. Hvala. Res sem vesela. Veste, imamo še cel kup vprašanj, pa kakšni pogoji so v Braziliji. Jaz najprej mislim, da imamo nekaj takega v Sloveniji, ki je dobro obiskati Slovenijo, pa videti, pa potem se odločiti za pot, če jo potrebujete dlje. Ali pa tako, kot je Suzi rekla, vedno je treba preveriti šamana, ne kar tako se odločiti za iti na eno pot, ker šaman tisto, kar je on, to tudi vam daje. Zdaj pa, če je šaman v ljubezni, v sočutju, v spoštovanju, res v polni ljubezni, potem bo to tudi vam dal. Če pa tega ni, potem pa tudi tega ne boste dobili. Tako da en lep večer vam želim, eno krasno nedeljo, z mano še Suzi en teden, tako fajn mi je, da si naredila mi cel še en pregled mene, kdo sem. Kdo sem, Suzi? Da boš povedal, jaz sem, kaj? Jaz sem Life Force. Rekla je, da energije mi nikakor ne zmanjka. En lep večer vam želim in se vidimo kmalu. Čau, čau.